Ćao, evo nas u novom klipu. Danas snimamo moj novi auto za autocross. Na početku odmah moram da vam kažem da nisam odustao od drifta, ali vozio sam jednu trku autocrossa, bio drugo mesto, video sam da mi je pobeda jako blizu i to verovatno nije trebalo se desi. Poludila je glava, pravim auto za autocross jer mi je jako zabavan. Dosta adrenalina i drugarska atmosfera u boksu, tako da taj auto ću voziti kada nema drifta, čisto da nikad nisam kući. Ubit će mi žena kad bude gledala ovo, ali nema veze, neću više da vas držim u neizvesnosti, ajde vidite o kom auto je reč. U pitanju je Astra G OPC sa 2.0 motorom i 160 konja. OPC varijanta je postojala i u jačoj verziji sa 192 konja i turbo motorom, ali to nije dozvoljeno na autocrossu u toj mojoj klasi koja je do 2000 kubika i prednja vuča, tako da smo se zato odlučili za ovu Astru. Astra ista kao ona što sam vozio na crossu. Svidelo mi se kako se vozi auto, kako se zanosi i kontroliše, zato sam se odlučio za taj auto, s tim što smo našli ovu koja je ono dosta boljem stanju i od nje ćemo napraviti taj moj auto. Ovu Astru ćemo kompletno rasturiti jer vozimo prvo da nam urade roll bar, posle roll bara radimo motor, pripremamo trapove za autocross, sečemo sve nepotrebne delove da bi olakšali auto što više, jer je jako bitno da je auto lagan, pogotovo kada su te manje konjaže u pitanju. Kaže manje konjaže, to su konjaže te do 200 konja. Malo je drugačije nego na driftu gde nemate ograničenje snage, ali svakako svaki kilogram je bitan, pogotovo kad je vozač težak. Zato će brusilica da radi, iseći ćemo sve ono nepotrebne delove koje ne utiču na vožnju. A što se tiče samog auta i motora, to ćemo sve snimati u narednim klipovima kako pripremamo i šta je potrebno da jednom autu uradite da bi izašao na autocross trku. Priprema auta za autocross može da bude dosta pristupačna, tako da možete za relativno male pare pripremite i izađete na autocross da osetite taj adrenalin, ali opet kao i svaki trkački auto, samo nebo je granica i u taj auto može da se uloži ozbiljna suma novca. Kad kažem ozbiljna suma novca, glavni trošak jeste taj motor koji može da ostane taj fabrički od 160 konja ili u njega da se uloži 10.000 eura bukvalno da bi imao 210-220 konja. Tako da vidjet ćemo šta ćemo sa motorom. Ne bih voleo da me priprema ovog auta optereti i uspori pravljenje onog novog drift auta, nego da ovaj auto napravimo i da služi samo za jednu stvar, a to je zabava. Kad smo već kod zabave, ovi Opeli GSC, OPC i to uvek su bili popularni u svetu automobila zbog tih velikih motora u laganoj karoseriji koja svake godine postaje sve lakša i lakša zbog toga što rđa. Kažu neki naučnici, pametni ljudi, ukoliko bi bila totalna tišina, čuli bi kako rđa Opel. Nisam neki fan Opela, ali uvek sam ih poštovao zbog tog motora GSI-a koji je išao jako dobro. I ona dok učini dzu, dzu, ona ode, pitaj Boga kolika je ta brzina. Kad smo već kod brzih Opela, oni su bili popularni u krajevima Zemun Polje, Batajnica i to, jer je tu bila improvizovana staza za drag, tako da ajde da vam pokažem gde sam ja ovaj auto našao. Nema akumulator. Dobro.
Tu je moj pomoćnik koji se nije smrzao. Lazo, kako je Astra? Dobra. Dobra. Šta ćemo da joj radimo? Da je vozim. A ili idemo s njom na autokros? Da. Jel ćemo pobedim? Da. Dobro. Nema nabrijane, na maks. Ovo je bili smo branik već. Mislim, bio je s***an. I nije ličio ni nešto, tako da višak je otpao. Dok sam razmišljao da li da pravim auto sa prednjom vučom, zadnjom vučom, 4x4, jedan moj drug koji se svim silama trudi da me dovuče na autokros, inače aktualni šampion zadnje vuče, Vid Zubić, mi je poklonio ovaj auto i sad, kad je prošlo malo vremena, kad malo bolje razmislim, ne znam da li je to uradio od srca ili je to uradio da bi sebi olakšao put do zlatne kacige za koju mora da osvoji sledeće godine šampionat. A vi bi mogli u komentarima da napišete da li je Vid zloća ili drugar. Da ne dužimo priču jer nas očekuje dosta posla, krećemo sa rasklapanjem auta. Rasturam ovaj auto, popelaši više plaču, pošto ovaj auto, dobar deo auto, to jest možda i ceo auto je u prvoj boji. Ove sve obloge su na svom mestu, kao da nije nikad ništa rasturano. Ovaj prednji deo koji sam rasturio je onako baš u dobrom stanju, limarijski, nije imao nikad nikakve havarije. Sad vidjet ćemo šta će biti kad skinemo tepih, da li je ovaj dole zdravo, što je jako retko za Opel. Videli, poskidali smo sedišta i ove plastike okolo, vadimo tepih da vidimo kakva je limarija u stvari. I kao što sam rekao, opelaši plaču za ovakvom karoserijom. Šteta što ću je celu polomiti na autokrosu. Dok je kamera bila ugašena, povadio sam kompletan enterijer. To sam uradio da ne bi klip trajao 5 sati, to mi je oduzelo malo više vremena. Ogulio sam bukvalno ceo enterijer, ostalo mi je da instalaciju pomerim, da bi mogli da varimo roll bar. Sada nam preostaje da poskidamo još ove neke delove limarije
I onda ćemo da operemo sve to, očistimo, da pripremimo auto za roll bar. Zadnje stakla su na šrafove, tako da ne moramo da sečemo nikakav lepak u krug, nego samo ošetimo šrafove i leti napad. Rastvorili smo kompletnog OPC-a, bukvalno sve smo ogolili do lima, oprali smo sve, karoserija je odlična, što bi preprodavci rekli, nov. Nismo pronašli nigde nikakvu skrivenu rđu ili havariju od pre, tako da samim tim nam je olakšan posao. Vozimo auto na roll bar, umeđu vremenu ćemo doneti i motor za ovaj auto pa ćemo i na njemu raditi. Sve to ćemo snimati, tako da ostanite na kanalu, stisnite taj subscribe, a mi se vidimo u nekom od sljedećih klipova. Ćao!